Od jednog socijalnog slučaja, pet socijalnih slučaja. Ali opet, na svu sreću, nema žrtava. A inače, da smo još jedan satić da je bio kasnije, mi bi naravno ljudi zaspali i ovde bi bilo crnih džakova i leševa pečenih. Ja sam ponudila ovoj prvoj komšinjki Minićima, porodici Minić, da dođu kod mene za privremeno, dok se ljudi ne snađu. Ako još neko može da pomogne, tu smo. Prizor je očajan bio. S tim što gledaš, znaš, pada velike gomade onog pepela, užsijanog žara, gledaš na koju će terasu, gledaš da li, uglavnom da smo se izašli napolje, tako da sam bila mirna što se tiče članova zgrade.